Ali nije baš reč o novoj recepturi. Našla sam podatak da je 400 godina pre nove ere Hipokrat glavnim od sastojaka u ovoj pomadi lečio upale na koži svojih savremenika. I eto, koliko hiljada godina kasnije i dalje je reč o sličnoj recepturi. Glumac Ljuba Tadić našalio se govoreći o svojim koleginicama, rekavši da ih pamti dok su bile stare, misleći na to da se mnogo njih podvrglo plastičnim operacijama. Da bismo izbegli odlazak pod nož, jedna od kompanija, odnosno kompanija koju danas predstavljamo, stara se o tome baš ovom pomadom. Reč je o pomadi Cell One i sigurna sam da većina naših gledalaca zna već za onaj pojam alantoina, odnosno sastojka koji dolazi iz puževljeve kućice kojom on regeneriše svoj dom. Ali da ne pričam više, predstavljam dvoje dragi gostiju. Snežana, hvala na izdvojenom vremenu i verujem da zahvaljujemo ime svih onih koji su u protekle 3 meseca dama pre svega probale ovu pomadu. Kakvi su odjeci do vas stigli, šta je ono zbog čega koristimo i preveniramo ovom pomadom? Dobar dan vama i svim gledaocima Studija B. Svakako želim da se zahvalim što ste večeras ovde sa nama. Ono što vam mogu reći da zaista sve ste u pravu što ste rekli. Naravno, iznad svega bitna nam je lepota, odnosno želimo da darujemo negu svim ženama upravo bez tih plastičnih i estetskih hirurgija. U pitanju je Cell One gel za obnovu ćelije kože i isto tako on koristi i pomaže u otklanjanju ožiljaka, reguliše bore, strije, znači sve te neke nepravilnosti koje imamo na koži. Dobro ste rekli, glavni sastojak je upravo to iz puževljeve sluzi i može se nanositi bilo gde na koži da ima neki problem. 3 meseca je prošlo od kad je ovaj proizvod na našem tržištu. Ima li već onih koji ne prepoznaju svoju kožu? Kako da ne? Inače, svi naši korisnici nisu samo naši kupci, već i naši prijatelji sa kojima ostajemo u kontaktu i upravo te informacije koje mi dobijamo su zaista vrlo pozitivne i imamo samo pozitivne utiske što može negde i da se dokaže upravo već velikim brojem korisnika Cell One-a. Zahvaljujem. Osim ove pomade, verujem da na naše tržište stiže i niz novih krema. Šta sve pripremate za period pred nama? Dobar dan svima. Znači, Cell One je proizvod baš iz Švicarske, znači produciramo ga u Švicarskoj 100% i širimo se sada na našom površinu Srbije. Jako smo ponosni da danas možemo biti ovde i u Hajetu, da sad imamo svoje predstavništvo u Srbiji i širimo se dalje i normalno da će biti još više proizvoda od Cell One-a, ali to je još moja mala tajna, pa ćemo to onda kad bude došlo do toga svima reći. Studio B će biti tu i kad budete te tajne otkrivali? Sa Studijom B smo jako zadovoljni, tu se još jednom jako zahvaljujem za suradnji i naravno da ćemo biti sa Studijom B dalje u kontaktu. Najlepše hvala. Čuli ste, Švajcarska do sada poznata kao zemlja sira, banaka i dobrih čokolada. Još jedan proizvod stiže sa tog tržišta i Željka, sigurna sam da mnogo naših gledalaca pomisli na to koliko nas dve, ali i ostale mlade dame koje rade na Studiju B imaju godina. Verujem da ne bi pretpostavili da imamo više od onoga kako izgledamo, sve zahvaljujući ovoj kremi. Toliko, pozdrav i srećna